kako muškarci puno više vole auta nego žene. Zapravo auto i žene, jeli, auto i brak, to je za muškarca jedno te isto. Oni bi bili u njemu, vozili bi ga, odnosno bi bili u braku, dok je sve lipo, dok je novo, dok je svježe, a onda bi poslije promijenili auto i ženu ako mogu, jeli, ako imaju ovoga. A ako ne, šta će, voze staro auto i trpe staru ženu, to vam je tako, Evo recimo prvi primjer na koji sam ja zaključila koliko oni vole ta auta. Recimo kad muškarac voda sa ženom, jeli, jedno izvjesno vrijeme, onda bi se ta žena poslije tila, brate moj, udovit, jeli, tila bi se udat, ali muškima ne vole tako naglo ulijetat, jeli, u brak i takve nekakve neistražene situacije. Onda govore pa nemoj, pa ma di je prišak, vrago, ma ajde šta će ti to, taj potpis, ma to je odlični list papira, ma to ti ništa ne znači, to može sve pokvariti, nas odnos i tako. A da recimo mu daš novog BMW-a, Mercedesa ili neki treći auto, a ne bi to reka, ne bi reka, ma čekaj pa pričekaj da ga uzmem, pa vragu šta će to meni taj potpis, ma neka, nema veze, neću ga pripisati na sebe, a ne, pripisa bi ga odmah bome, A drugi primjer, kad muškarac dobije novo auto, svakom bi ga htija pokazati. Znaš, sidne ti u njega, onda ti izbaci oni lakat ovako, otvori ponistru i puše se. Ne drži ga bome u garaži. A kad se oženi, ženu doma odmah stavi u kuću i ne pokazuje je svakom. Ako muškoga recimo pitate u kuću da vam nešto učini, da vam probini žarulju, ode nešto kupi, neće, ma sve je njemu teško. A za auto, tu nema problema. Glancali bi ga, lickali, pickali cijeli dan, a da im treba promini felge ili nešto, ma znaš šta, nema toga šta je njima daleko. Ništa, sve će učiniti za to auto. Kad su Elvisa Prislija pitali zašto se ne oženi, Bože moj? A on govori, čuješ, zašto bi ja kravu kupio, kaj mogu posuditi? Ali to nije reka za auto. Ne. Ima ih je, znaš, na milijune u svojoj ergeli i to sve u svom vlasništvu. Muški kad vam idu kupiti auto, onda je njegov prva misao, čekaj, šta bi ja zapravo s tim autom mogla povaliti, I normalno, šta jači auto, jeli, jača snaga, mlađa ženska, jeli, kako muškarcu snaga opada u nekim stvarima, on brome mora to nekako nadoknaditi, snagu na nekoj drugoj strani, onda je to najlakše, jeli, sa nekim novim autom, bolje auto, više konja, veća snaga, mlađa ženska, jeli, a šta ćeš, mislim, moraš nekako kompenzirati stvari. Znate šta, nešto bi vam rekla, ali samo vama u povjerenju, nemojte nikom govoriti. Naša, onaj moj ljubavnica. I sad se ja mislim šta ću učiniti, kako ću i napakostit, mislim se ako učini njoj, ne znam, to nije neka muka onome mome, nego auto. I lipo kad njega nije bilo doma, jedan dan ja uzela ključe i otišla tamo na onu stranu, jeli, suvozačevu i ovako sam napravila kao da me neko ne vidi. I onda kad se on treba naći sa tom svojom ljubavnicom, reka mi ide kod prijatelja, a ja ovako sve gledam kroz prozor šta će se dogoditi, znaš. Došla njegova draga, on je ovako lipo otvori auto, šta naravno meni nikada nije, jeli, i kad je vidija, taj je friž. Ajme popizdija, ljudi moje, počela se dera ka stoka, jebem mu da mu jebem, ko mi je ovo napravija i brata mu i čaču i materi, cilu mu familiju i sve. A ova njegova govori, pa smiri se, dragi, pa šta ima veze, važna je romantika, on kaže, vragu ti romantika. I tako, ljudi moji, kukla ta veza. Nema ti to. Ako muški treba izabrati između dobroga auta, pa čak i dobre ljubavnice, izabrat će dobro auto. A znaš šta je meni najgore? Najgore mi je kad voze neku ženu, ti muški uvijek opiče na gas. Valjda hoće pokazati neku snagu, ja ne znam. Ja uvijek govorim, uspori, brate moj, pa vrago je brzina, pa ajde, bolje, brate, malo sporije, pa si živ i zdrav, ali ne, onda oni ima još jače. Ja sam siguran, a ja govorim ovome jednome, znaš šta, muški koji imaju malo onu stvar, voze velike aute i šeta velike pase. Eto, to sam mu rekla. Ne znam, možda sam malo bila zločesta, ali je barenko poslije usporija. I kad ideš parkirati ili kad voziš, govori, vidi glupača žensko, rekla sam ja, ne zna ta vozi, ne zna ništa, ali treba zna s njima. Recimo, ja kad idem parkirati, ja se uvijek pravim blesava da ne znam, onda zovem sve one, jeli, koji se okupe, koji mi kao govore, onda ja kažem, ma di ću, ma šta ću, onda neki muški uđe pa mi parkira i oni sretni i zadovoljni. Evo, jedan put meni su 4 primištali auto s jednog mjesta na drugo. Ma sve se to, ljudi moji, može postići. Samo se treba, znaš šta njima prioritet. Jedina stvar koju oni vole više od svog auta, to je njihova mater. To sam vam htjela reći. A sad, adio vam svitu, laku noć.